Oružane snage Ukrajine raspoređuju avione na aerodrome trećih zemalja, posebno Poljske, u nadi da ih Rusija tamo neće bombardovati, plašeći se otvorenog sukoba sa NATO-om, dok se ukrajinski aerodromi koriste za dopunu goriva i municiju, saopštile su ruske agencije za bezbednost. Nakon što su Rusi saznali šta su NATO i Ukrajina uradili, glavno pitanje je šta mogu biti posledice i po koga će biti fatalne. To su samo neka od pitanja za mog narednog gosta. On je profesor dr. Velibor Stević, pukovnik. Želim vam dobar dan i hvala što ste ovde. Dobar dan i hvala na pozivu i drago mi je što mogu da gostujem kod vas i ovo na ovoj televiziji. Da, drago nam je što se vi uvek odazovete našem pozivu i moje prvo pitanje za vas je da li su s ovim saznanjem pređene sve crvene linije? Jesu. NATO i Ukrajina, ne Ukrajina i NATO, nego NATO i Ukrajina izgubili su rat na ukrajinskom ratištu. A kada će to zvanično biti informacija, vest i značiti da se ruski vojnici vraćaju kući nakon trijumfa? A ruski vojnici neće da se vrate. Oni tamo gde su sada, oni tu ostaje. To je ruski narod. I on se neće vratiti. Oni ostaju tu. Jer to su građani Ruske federacije. Žalosno je. Na svojoj teritoriji. To je svoja, njihova teritorija. Žalosno je što je NATO ovo sve organizovao, da tako kažem, 2014. godine, i što je uradio ovo što je uradio. Uništio jedan narod, ukrajinski narod. To je jedan plemeniti narod. To je Rusi i Ukrajinci. To je isti narod, pravoslavni narod. Ako uzmemo samo ovaj zapadni deo tamo, kako pravilno se kaže Lvov, a ne Lavov, jer ima ono L, znači taj deo. Ali ovo NATO što sada radi, on se samo sada želi na neki način, ne znam kako da se izvuče iz Ukrajine. A šta su im opcije u ovom trenutku? Na koji način ovo može da se okonča? Sa jedne strane da Rusija bude pobednik cele te priče, a sa druge strane i da NATO kao jedna tako velika vojna alijansa ne bude poražena i ponižena. Ovo ste dobro rekli. Kako da se izvuče? Pa nije NATO. Tamo ratuju na tom ratištu ukrajinskom. Protiv Rusije, bolje rečeno. 50 država. Nije 32 koliko NATO ima. Znači, to je žalosno. Da, opet napominjem, šta oni traže tamo? Čemu to? Da li je Rusija napala NATO? Nije. Zašto NATO uvijek mora da se meša? Zašto Sjedinjene Američke Države moraju svuda da budu neka zaprška u nekoj čorbi? Ako znamo da Sjedinjene Američke Države imaju oko 800 baza na ovoj planeti. Čemu to? Zašto? I zašto sada prete Rusiji? Kako će oni odmah da izvrše nad Rusijom? Pa nisu uspeli. Sada prete nekim avionima i tako dalje. A ako krenemo, mogu da govorim o tim avionima. F-16 je proizveden 1979. godine. 46 godine već imaju. Znači, šta oni mogu sa tim avionima da urade? Dobro ste u najavi rekli. Traže gde mogu ti avioni da slete i sa kog aerodroma da polete. Ukrajina, nažalost, izgubila je svoje aerodrome. To je bila jedna velika sila. Za sada nije. Oni imaju samo jedan aerodrom, sada spominju jedan aerodrom, od onoliko aerodroma koliko su imali. F-16, to nije 29-ka. To nije MiG-29 ili bilo koji, da ne nabravim, 31K koji nosi one silne rakete Kinjal. Ili sada, na primjer, najnoviji avioni Su-57 i da ne kažem ovaj sada najnoviji, to je super avion, najsavremeniji u svetu, Su-75, koji sad ulazi u upotrebe vojske Ruske federacije. I sada NATO, ovo što sada radi, pokušava da obezbedi te avione. Da li će 20? A gde će oni da ih stacioniraju? Gde? Odjedu Poljska da im dozvoli. Onda je Poljska meta. Po međunarodnom ratnom pravu. Rusija ima pravo da gađa teritoriju sa koje poleću ti avioni.
To sam i htela da vas pitam. Da li je sada uplitanje treće zemlje, recimo Poljske, po svim medijima i navodima u istim tim medijima, deluje da je izbor pao na Poljsku? Da li je to put do otvorenog i direktnog sukoba između Rusije i NATO-a? NATO plaši Rusiju. Ne može... Ima jedna izreka. Ruski medved se sada probudio. I oni ne mogu Rusiju da uplaše. Nisam ja ne navijam ni za Rusiju, ni za Ukrajinu. To je naš narod. To su naši prijatelji. Ali sam protiv ovoga što NATO ovo pokušava. Ne uvlaču ni sada samo Poljsku. Neće američki vojnik da ratuje na ratištu ovaj Ukrajini. Nego sada Poljake, pa onda sada i Rumune hoće da ubace, jer odavde, od Beograda do najveće baze koja se pravi u Evropi, u Rumuniji je 500 kilometara. Nažalost, i Slovačku. A jel će te zemlje pristati na to? Pa, ili su im vezane ruke, pa ih niko ni ne pita? Pa niko ih, dobro ste rekli, niko njih ne pita. Oni su ušli u to kolo, to vrzino kolo NATO-a. I oni ne mogu sada da izađu. Kako? Kako da izađu? Kako će Nemačka, na primjer, da izađe kad ima najveću sada bazu, Ramstein, koja ima tamo nemačkih vojnika, ima oko 38.500, u stvari ja kažem 40.000. Italijana ima negdje oko 12. Velika Britanija ima oko 10. Italija isto. I da nabravimo ove ostale, one 8. Ali ovo sada što su sad, na primjer, sa Rumunijom, našim susedom i da kažem bratskom državom sa kojom imamo super odnose. Oni sad samo prave u NATO bazu. Profesore, moram da vas prekinem. Idemo samo na jednu kratku pauzu. Odmah se vraćamo u studiju i nastavljamo razgovor. Dobrodošli nazad. Profesore, prekinula sam vas. Nastavljamo razgovor. Niste me prekinuli. To je, ovo je televizija. Komanda. Vojna komanda. Sve više u poslednje vreme čujemo u medijima da se spominju raznorazni predlozi nekog mirovnog sporazuma, bilo kakvog načina da se dođe do završetka i okončanja rata. Žrtve su ogromne, šteta je ogromna, a situacija na frontu poprilično burna, dinamična, a sa druge strane imamo i milion tih informacija gde se, kao što ste i sami rekli, preti Rusima. Upravo se pretilo tim avionima F-16 kao da na Rusiju kreće neko svetsko čudo. Međutim, šta će se dalje dešavati? Na koji način će se sa narednim mesecima, pa i sa izborom novog predsednika u Sjedinjenim državama, možda promeniti tok rata? Možda izborom novog predsednika možda se promeni, a možda i neće. Zavisi ko je zapovedi, ili gospođa ili gospodin. Ali da se vratimo oko Ukrajine i Rusije. Oni sada pokušavaju, ako mi samo dozvolite, naravno Slovačku. Slovačka nije baš mnogo radosna što su najavili da će avioni da poleću sa aerodroma Slovačke. Jer evo što su im sad uradili. I u Mađarskoj i Slovačkoj. Gasovod, u stvari naftni tok, Družba. Ukrajinci su ga zatvorili su slavinu. Prema tome, ovo sada, šta će dalje da uradi NATO? Pa NATO ne može ništa da uradi sada. Ništa. Ovo što kažu mirovni pregovori. Pa što nisu prihvatili Minski mirovni sporazum? Što nisu prihvatili? Što je Boris Johnson došao tamo i rekao, ne, to ne dolazi u obzir. Što? Sada što je ministar inostranih poslova Ukrajine, sad je posetio Peking. Pa što nisu prihvatili mirovni sporazum koje je predsjednik Kine, Xi Jinping, predložio? Oni 6 tačaka. Nisu. Dobro je juče ministar inostranih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov rekao to je zamajavanje. To je priča za malu decu. Ukrajini ne dozvoljavaju da se sklopi primirje. Još ima tog starog naoružanja i vojne opreme koje može Zapad da isporuči. U stvari, lakše je, ne znam nija koliko puta sam rekao kao vojnik, lakše je nekome pokloniti neko staro sredstvo nego ga rashodovati. Oni sada hoće pošto poto F-16 da prodaju. Ja sam rekao,
ne znam nije koliko puta, na zapadu ni voda nije besplatna. Pa čak možda kažemo i vazduh. Da oni poklonili, mi smo poklonili Ukrajini. Ništa oni Ukrajini nisu poklonili. Ništa. I njima odgovara namenska vojna ili vojna, namenska industrija mora da živi i radi. To je profitabilna organizacija. I oni ne dozvoljavaju. Jer njima treba ratište, treba žarište. Njih ne interesuje koliko pogine Ukrajinaca ili Rusa. Ako pogine jedan Ukrajinac, jedan Rus, za njih je 2-0. Oni žele rat. Oni žele sukob na tom prostoru. Oni se nadaju, pošto su uložili velika sredstva, jer su to, Ukrajinci nemaju para da to plate odmah gotovinski. Nego to su krediti. Te kredite treba neko da vrati. A ko će da vrati? Hoće da vrati Rusija, Vladimir Vladimirović Putin da je vrati one teritorije što su on zauzeo ili ono, da od toga nema ništa. I da se vratimo, ovo dole sad ovaj sukob koje je. Meni je žao. Opet, ne znam nije koliko put sam to rekao. Sada oko Hersona, Odese. Herston je, zašto je Rusija 2022. se povukla da ne bi uništavala Herston? Herston je star 2500 godina. To je drevni grad, kako oni kažu. Odesu je stvorila Katarina Velika. I oni neće da ruše grad. Neće da ruše istoriju. Nego oni često ovi kažu zauzeli nekog sela, uzeli ovo, uzeli ono. Pa znate šta? To je front 1300 kilometara. Ako ne i više sada. I oni idu korak po korak. Rusima nije u interesu da vojnici ginu. Njima je žao što ginu ukrajinski vojnici. Međutim, sada sve više ginu strani plaćanici. Oni tamo dolaze da bi zaradili pare. Kao što je NATO došao tamo da bi zaradio pare prodajom tog starog naoružanja i vojne opreme. I sad je dobro rekao Vladimir Vladimirović Putin. Ko sruši F-116? A sruši će ga odmah. Odmah dobije 155.000 dolara. Kao nagradu. Nagradu. Znači, to je i druga stvar. Rusija ne vrši mobilizaciju. Vojnici se javljaju sami. Zašto? Zato što su dobro plaćeni. A ko će sada da brani? Meni je žao što Ukrajina više nema snage, nema ljudstva. Tehnika ne ratuje. Tehnika je sredstvo za realizaciju nekih vojnih planova i tako dalje. Čovek mora da sedne za tom tehnikom i onda upravlja i onda komanduje, u stvari da pritisne ono dugme i da uništi neprijateljsko neko sredstvo ili vojnika i tako dalje. Jasno, hvala. Na tome, NATO, sada, on bi rado prekinuo ovaj rat. Rado bi prekinuo. Ali kako? Kako da prekine kad još imaju, da se ne ponavljam, još imaju šta da daju od tog starog naoružanja i vojne opreme, jer svi ovi sad žele. Evo vam F-116, evo vam MiG-21, evo vam ovo sve. Samo vi dajte nam najsavremenije avione F-35 i ne znam nije koji sve oni sada imaju, a Rusija svakim danom se više i više razvija. I samo još ovo, ovo je rat više dronovima. Rusi sad imaju najsavremeniji dron koji može da dejstvuje na nekim velikim daljinama i tako dalje. Znači, to je sada ova veštačka inteligencija. On razlikuje šta je tank, šta je bicikl, šta je oklopni transporter. I onda on gađa ono što je najskuplje, a to je tank. I zato tako uništavaju ove američke tankove jutrocu i juče. Da, bez prekida. I oni nemaju kud. Oni sada, sve što je uništeno, to se više ne prodaje. Pa mi smo ovde pogodili onaj, izvinili smo se, izvinite, nismo znali da je F-117 nevidljiv. Oborili smo ga. Pa smo oborili ova dva aviona. Znači, jedan je oboren, a jedan je pogođen. Kod Dobranovca, a drugi je iznad Borče. To je ovaj američki sada, koji su oni sada postali B-52. Koja je sada u Rumuniju. To jeste veliki avion. To jeste borbeno sredstvo, stvarno, koje samo može se poželi. Ali nije on ne obori. Pa mi smo ga oborili, naše strele. Evo, pogledajte, ovde na Kalemegdanu imate one tri rakete. E, te rakete su ga oborili. I radar žirafa. Kad su oni videli kako je to mali radar, koji je
pre 60 ili 70 godina maltene počeo da se proizvodi u Rusiji, to oni se smejali. Kako ste mogli sa tim radarom da oborite najsavremeniji avion, tu, kako oni kažu, nevidimku, nevidljivi, za nas je bio vidljiv. I tako je i sada iza Rusije. Sve je ovo vidljivo i ne mogu Rusiji oni ništa da urade. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti. Hvala i vama. Što ste govorili za televiziju Informer, poštovani gledalci. Hvala i vama što ste novu radnu nedelju započeli uz program naše televizije. Sutra u 8 sati i 30 minuta čeka vas moja koleginica Ana Mandić-Žugić. Lepo smo počeli ovaj ponedeljak. Stigle su umeđu vremenu i važne informacije iz Pariza, sa olimpijade. Nadamo se tom zlatu koje će naši sportisti uzeti sutra. Za nešto manje od sat vremena i Novak Đoković izlazi na teren i igra svoj 60. meč protiv Rafaela Nadala. I nadamo se najboljem. Ostanite uz Informer. Prijetan dan.